Mislim pre svega da je poruka da u Srbiji sem vizije koje je Zoran Đinđić imao živi i energija koja je upravo ovim mladim ljudima koji su večeras ispunili pozorište u Kragujevcu i koji ispunjavaju sale širom Srbije. Činjenica da više stotina mladih ljudi je kroz ovih 7 godina pokušao da osvoji prvu nagradu govori o tome da postoji među ljudima svest, mladim ljudima pre svega svest o tome šta je Zoran sve činio za Srbiju i svakako da bi oni želeli nastaviti tim putem. Ja sam jako srećan kao neko ko je učestvovao u osmišljavanju jedne ideje na koji način obeležiti upravo ono što je predstavio Zoran.